Gospodine Tošiću, ja vas potpuno razumijem i smatram da bi posle ove utakmice trebalo da ovde pred kameru dođu neki od vaših igrača, možda vaš kapiten i da ne nabrajam ko sve. Ovo je danas bilo poniženje, oni su se obrukali, sa druge strane i da pokušamo da ih shvatimo šta sve događalo tokom ovog prvenstva i da je neka slabost morala u jednom trenutku da dođe da puknu, odnosno da budu ispražnjeni. Ali ova danas što smo doživjeli je poniženje za sve one koji vole Radnički. Po meni ovo danas je rezultatsko poniženje za Radnički. Izgubili smo na domaćem terenu posle dugo vremena. Međutim, ja lično sam, mi smo igrali, stvarali smo šanse, nego nije htela lopta, nije htela, jednostavno nije htela u gol. To je u prvom poluvremenu? Prvom poluvremenu. Drugo poluvreme smo krenuli dobro, do tog gola smo opet pravili šanse i kad smo primili gol, tu smo već izgubili koncepciju, svako je počeo da igra svoju neku igru. Međutim, ja ih razumem, umorni su, slabo, menjamo, imamo 13 igrača u prvom timu, dopunjujemo sa decom iz omladinaca, tempiramo ko će da igra tamo, ko će da igra ovde, mislim, to su već drugi problemi. Dobro, ali u nekim trenucima i pored tih brojnih prilika videli smo kod nekih igrača neko nezalaganje. Ja vas potpuno razumijem za sve ovo što ste rekli. Vi pomoću štapa i kanapa pravite atmosferu, držite atmosferu, bili su brojni napadi i sudije i nameštane utakmice, šta se sve nije svalilo na njih. Ali ne smemo da ih na bilo koji način za ovakvu utakmicu da tražimo opravdanje. Morali su da odigraju bolje. Kažem, mi smo imali inicijativu, celu utakmicu, loptu u nogama. Gosti su se opredelili za kontranapad, smestili su nam dva gola iz kontri i svakim čas mi nismo uspjeli da probijemo njihovu odbranu. To je to.